Dakle, poštovana predsednice, uvažene potpredsednice vlade, kolege poslanici, ja sam pažljivo saslušala uvodno izlaganje uvažene potpredsednice vlade, međutim, bar kada je zakon o javnoj svojini u pitanju, ja obrazloženje nisam čula. Jer kada kažete da se neki rok koji je prethodno propisan produžuje zato što prethodni ističe, to nije suvislo obrazloženje. To jeste neki logički igrokaz, ali suštinski obrazloženje nije. Ono što su mnogi kolege koje su danas učestvovale u raspravi na šta su upućivale, a moram da uputim ja, tiče se toga da prethodne 2,5 godine možda nisu bile dovoljne za upis javne svojine, ali su bar bile dovoljne da se utvrde uzroci zbog kojih prethodno propisani rokovi ne mogu da se ispoštuju. A vi to niste uradili i danas ste tek obećali da ćete to u nekom budućem periodu uraditi. Ako mi ne znamo uzroke zbog kojih nije ispoštovan prethodno propisan rok, ja vas pitam gde su garancije da će ovaj rok, odnosno produženje roka koje ste predložili, biti ispoštovan. Dakle, ako smetnje koje se možda tiču pokrajine, lokalne samouprave, javnih preduzeća, a možda i republičke direkcije, mi o tome danas nismo čuli, ali apsolutno ništa, osim čitavog niza uvredljivih kvalifikacija na račun državne administracije, i evo ja zaista moram da se izvinim svim zaposlenim u državnoj administraciji zbog toga što su ih mnogi poslanici kvalifikovali kao mangupe i tome slično. Dakle, da li je problem samo u državnoj administraciji? Mi to danas nismo čuli. I ja ne vidim nigde garanciju da ovaj rok od 5 godina koji danas predlažete će biti ispoštovan. I ono što je meni najvažnija stvar u vezi sa ovom izmenom zakona o javnoj svojini, a to je pitanje kakvu mi poruku šaljemo investitorima koji eventualno već sada su ušli u neki pregovarački postupak. Pa sada razgovaraju sa republičkim predstavnicima republičke vlasti da bi se na kraju ispostavilo da to nije republička, odnosno svojina Republike Srbije, nego ne znam pokrajine, što bi bila dobra vest, ili ne znam nekog javnog preduzeća, što nisam sigurna da li je dobra vest ili nije. Dakle, mi zaista produžavamo agoniju, produžavamo stanje pravne nesigurnosti koje svakako neće doprineti tome da bude veća, nego naprotiv manja zainteresovanost investitora kojih, priznaćemo, nema baš previše. Vrlo neozbiljno zvuči kada pregovarate o nečemu, a ne znate čije je to nešto o čemu pregovarate. Ja verujem da mi njima izgledamo kao oni naslednici koji ne znaju ni ko su sve naslednici, ni koliki je njihov deo, ali ipak pregovaraju sa nekim potencijalnim kupcima o prodaji tog nečeg što očekuju da će naslediti. Prosto nije ozbiljno. Nije ozbiljno. I zbog toga sam prilično razočarana jer je izostalo obrazloženje šta je uzrok nepoštovanja prethodno propisanog roka. I mislim da je tu ključ i mislim da mi nemamo vremena da u nekom budućem vremenu tek utvrđujemo šta su uzroci. Mislim da je 2,5 godine bilo sasvim dovoljno vreme da se ti uzroci utvrde ukoliko je postojala obaveza. I za sam kraj zamolila bih samo potpredsednicu vlade da mi kaže ko je zapravo ovde ovlašćeni predlagač izmena zakona o javnoj svojini i ko je branio danas ili prethodnih dana ovaj predlog izmena zakona o javnoj svojini pred nadležnim odborima i ko će ga braniti u buduće. Hvala.